Dame i gospodo, dragi prijatelji, uvaženi gospodine Milanoviću, vaša ekscelencija gospodine Ditman, gospodine Zemzerk, ministar Popoviću, gradonačelniče Nikoliću, uvažene zvanice, dragi prijatelji, hoću da kažem jedno veliko hvala svima vama, ali pošto da budem iskren, svi ste mnogo lepo govorili, a nisam siguran da su svi ljudi u Srbiji razumeli o čemu se radi. Ja hoću da to uprostim na naš srpski jezik na najjednostavniji mogući način. Ljudi u Šumadiji treba da znaju da za njih danas počinje budućnost i za njih danas počinje drugačija i neuporediva bolja budućnost. To kažem zato što ovde u srce Šumadije, u Kragujevac, negde između i Milanovca, Topole, Rače i Kragujevca, došao je Siemens, ponos bavarske i nemačke industrije. Jedino o čemu danas ne smemo i ne možemo da govorimo, to je o broju zaposlenih. A broj zaposlenih biće veliki, a kada bih rekao koliki, ubili bi me i gospodin Zamzerka, braca bi mu pomagao. Tako da ću to da izbegnem. U svakom slučaju, došla je najveća i najvažnija fabrika u Kragujevac, došla je najveća i najvažnija fabrika u centralnu Srbiju. Do sada sam otvorio oko 90 fabrika. Oko 90 fabrika, ovo je najvažniji dan za našu zemlju. Mnogo sam srećan, a da ne smijem da pokažem opet da ne bi delovali gospodin Zamzerk i gospodin Milanović. Toliko sam srećan da to valjda i ne umem da sakrijem. A ljudi treba da znaju, ovaj voz nije to budući neki voz, ovaj voz već ide i to ide po Briselu. Lokalne linije pokriva u Briselu, takvi slični vozovi proizvodit će se ovde u kompaniji Siemens, takvi slični tramvaji proizvodit će se ovde u kompaniji Siemens. Biće nam potrebno mnogo inženjera, biće nam potrebno mnogo obučenih radnika iz svih šumadijskih mesta koji će dobiti posao u ovoj kompaniji. Biće nam potrebno mnogo znanja i mnogo nove energije. Hoću se zahvalim svima koji su u ovome učestvovali. Mi na ovome radimo godinama i o ovome govorimo kada pričamo o najvećem projektu za centralnu Srbiju. O ovome pričamo kao jednoj od ključnih, najvažnijih stvari za napredak i razvoj Srbije, za povećanje našeg bruto domaćeg proizvoda. I kada sam prvi put razgovarao sa gospodinom Milanovićem, a tada razgovarao i sa našim dragim Udom i sa mojim Švabom, to je moj savjetnik, bio mi je kao premijeru savjetnik, danas mi je u predsjedništvu savjetnik, ja ga zovem moj Švaba, moj brat iz Baden-Württemberga, Jörg Heskens, a on je ljubomoran što je Siemens iz Bavarske, da znate, ali je radio naporno da bi Siemens došao ovde i mora da prizna da je Siemens jedno od dva najveća imena, rekao bih, nemačke i evropske industrije. I da smo toliko ponosni što su došli ovde u Kragujevac i toliko zadovoljni što će ogroman broj ljudi da dobije posao, ali što ćemo da se naučimo odgovornosti, što ćemo da vidimo šta znači težak rad, ali i isplativ rad. I ona zgrada, braco, koju si pokazao, ona upravna zgrada, ono ja nisam video nigde u svetu. Obišao sam ja sve njihove nemačke kompanije, sa svima njima razgovarao. Ono je bolje nego što su oni u Nemačkoj napravili. Tako da ljudi u Kragujevcu će moći da vide. Smejite se vi meni, smejali su mi se i pre godinu i po dana kad su ljudi iz Fijata došli kod mene pa rekli koja će to nova fabrika. Ja kažem pa bit će neka i sad znam šta sve imamo i šta sve radimo, pa ne smijem da im kažem do kraja. Evo sad kao što vidite dolazi nešto što je najviše moguće, nešto što je, kako bih rekao, vrh piramide onoga što smo mogli da dovedemo u našu zemlju. Ništa bolje ne možete da dovedete. Danas je stigla vest da stiže još jedna velika nemačka investicija u Srbiju, u Pančevo, ali to drugi put, oni su to zvanično potvrdili, to je ono što su naši hrvatski prijatelji rekli da su izabrali Srbiju odmah. Tamo će investicija biti ogromna, izvanredne vesti za našu zemlju, a Nemačka već zapošljava 44.619 radnika u našoj zemlji. To će biti sa ovim novim investicijama, značajno će preći 50.000 radnika, tako da Nemačka za nas postaje ne samo najvažniji spoljno-trgovinski partner, već njihove kompanije postaju najznačajniji poslodavac u Srbiji. I to pokazuje zašto je važan evropski put Srbije i zašto je važno da održavamo najbolje moguće odnose, koliko mi to možemo, naravno, i sa Nemačkom i sa drugim tako nam važnim zemljama. Hoću se zahvalim i vladi Srbije na ogromnom trudu, ljudima iz grada Kragujevca
na velikom uloženom trudu, ali javnim preduzećima, elektroprivredi Srbije, Mićo, sledeći put odelo da obučeš za ovako važne manifestacije. To možeš u obilazak, kad su radovi na trafostanici, a kad dolazi gospodin Zemzerk, onda odelo i kravat. E, Mićo, hvala na velikom trudu i radu, takođe hvala i ljudima iz Srbija Gasa, ne vidim tu Bajatovića, hvala i Drobnjak. I on sigurno bez kravate, pa se sakrio negde da ga ne vidim, pa da. Savršite, Drobnjak, taj posao kako treba što pre, da ovde ljudi mogu da dođe da vide ovu lepotu i da vide kako će ovo divno da izgleda. Želim, kao što je gospodin Milanović već rekao, da pozovem i sve ostale koji hoće da investiraju i koji hoće da prave veliki posao u industrijskom parku Mind, da dođu, da se jave, da proširi industrijski park Mind svoje kapacitete. Što se države Srbije tiče, mi Siemensu nismo pomagali subvencijama, pomogli smo infrastrukturnim radovima u visini od 870 miliona dinara vrednosti ukupno, dakle negde oko 7,5 miliona evra. To je ono što je država Srbije uradila i mislimo da je to minimalno za ogroman dobitak koji će dobiti i Kragujevac, i Šumadija, i država Srbija. Veliki dan i ovo za nas. Veliko hvala vama, ekscelencijo Ditma, na podršci koju pružate Srbiji. Hvala Udo, hvala Jorg i posebno hvala Danilu Cicmilu koji je danonoćno radio sa i tebi Ćulibr što si došao, kravata za ovako važne stvari. Dakle, ne treba uvek, ali za ovako važne svečane stvari za to mora. I hvala Marku Čadežu, hvala svima. I da kažem ljudima u Šumadiji i Kragujevcu, plodove ovog rada i ovoga što danas polažemo kamen temeljac, neki će videti ove godine, neki će videti sledeće godine, neki za dve, neki za tri, ali će svi videti u godinama posle toga, jer će ogromne koristi imati grad Kragujevac, ogromne koristi imaće Republika Srbija, neuporedivo veće prihode ćemo imati, ljudi će biti zadovoljniji, porodice će nam biti bogatije. A ja sam posebno zahvalan vama, gospodine Milanoviću, ili tebi, dragi prijatelju, kako bilo, na tome što ćete da imate i dečji vrtić i polikliniku u okviru ovog centra, gde će moći majke da rađaju decu, gde će moći one da brinu i tokom posla da znaju da su im deca na sigurnom, gde ćemo moći da računamo konačno posle mnogo godina na ekonomski, na privredni oporavak Šumadije, a onda računam i na svaki drugi. Veliko hvala, ovo je zaista veliki dan za Srbiju, ne samo za Kragujevac i Šumadiju. Ja vam čestitam na tome, o razmerama našeg zadovoljstva i posla koji će ovde dobiti ogroman broj ljudi. Nažalost, zbog gospodina Zamzerka i Milanovića ne mogu da govorim, ali je to svakako najznačajnija fabrika koju otvaram u poslednjih 5 godina, pa vi onda izračunajte i vidite od kolikog je to značaja za celu zemlju. Živeo Kragujevac, živela Šumadija, a ja molim samo, braco, da spremiš one 3 dunje. Ovi ostali ne smeju da piju, ali Zemzerk, ti i ja smemo da popijemo po 1 dunju. Pa jeste, narodski obećao, mi ušli u voz, a u vozu nema ni dunja ni šljiva da probamo. Sad kad je ovaj veliki posao, kad položimo temeljac, vidiš, Zemzerk hoće, pravi domaćin čovjek. On je, da vi znate, smijete se vi samo, on je čovjek koji je direktor svih fabrika Siemensa za šinska vozila. Direktor svih fabrika za šinska vozila je došao danas u Kragujevac. Pa to je praznik za nas. To je velika stvar za nas. Jesam rekao, Dragane, za Topolu nešto? Pa i vas isto poleće mnogo da se zaposli ovde. Kao i iz Rače, iz Batočine, iz mnogih drugih mesta. Živeo Kragujevac, živela Šumadija, živela Srbija. Srećan rad i mnogo uspeha vam želim. Veoma sam ponosan zbog ovoga što se danas dogodilo u srcu Šumadije i ovog važnog otvaranja i poslovanja kamena temeljca u Mind industrijskom parku i dovođenja Siemensa. Ovo će biti najveća i najvažnija fabrika za Šumadiju i Srbiju i više fabrika. I rekao bih da i ovo dan za radost za svakog Šumadinca, za svakog građanina Srbije, time se rešavaju u značajnoj meri problemi ne samo ljudi u Kragujevcu, već i u Topoli, Milanovcu, Rači, Batočini, mnogim okolnim mestima. Želim ljudima da čestitam. Hvala našim nemačkim prijateljima. Oni danas, posle ovoga i posle najnovije investicije danas najavljene, a to će biti investicija od 160 miliona evra CTF, to je ono oko čega su se Hrvati bunili, zašto je tako lako i brzo došlo u Srbiju, stiže u Pančevo, dakle, i tu će biti zaposleno više od 1000 ljudi, tako da
velika stvar za Srbiju. Veoma, veoma sam radostan i ovo će u godinama koje dolazi donositi ogromne rezultate za našu zemlju i za naše građane. Izvolite ako imate neko pitanje. Evo ja ću, dakle, danas ste razgovarali sa Semom Fabricijem. Dajte mi samo moje papire, molim vas. Razgovarali ste danas sa Semom Fabricijem, pa da li ste razjasnili situaciju oko zajednice srpskih opština i u vezi sa usklađenošću sa Ustavom Kosova? Pošto ja moram da objasnim svim ljudima, pa nismo razjasnili zato što ne možete da odgovorite lako na argumente koje mi iznesemo. Ali ja vidim da oni imaju svoje zastupnike u našoj zemlji koji su pojedine članove implementacionog plana i briselskog sporazuma tumačili kako odgovara albanskoj strani ili kako to samo oni vide, a da zaista pojma nemaju. Naime, mi ovde govorimo, kada govorimo o prvom sporazumu, dakle briselskom sporazumu, članom 2, predviđeno je da se zajednica srpskih opština uspostavlja statutom i da će pravne garancije za njeno uspostavljanje biti predviđene na engleskom will be provided pozitivnim propisima. Dakle, navedenim propisom je potpuno jasno, a to vam je i prva tačka implementacionog sporazuma, takozvani adjustment of legal framework, dakle izmene pravnih propisa i u Srbiji, odnosno i u Beogradu i u Prištini. Dakle, mi moramo i jedni i drugi da upodobimo svoje pravne institute i svoj pravni poredak tome. Tek na kraju, i to ne piše u briselskom sporazumu, već piše u implementacionom delu, dolazi ne preispitivanje, već kada se sve izmeni u skladu sa briselskim sporazumom i implementacionim planom, dolazi potvrda ustava, ustavnih sudova, dakle Kosova, koji ima samo da potvrdi, a ne da govori da li je nešto negirano ili da ga zaustavlja ranije ili ne. Dakle, ništa drugo. Sve su promašili i nigde im ne piše da oni imaju pravo da govore u ovom trenutku, već tek posle izmene pravnih propisa. I tu se govori, kada se govori, tu postoje dva tumačenja takođe. Da li je Kosovo lo, jer se tiče kosovskog zakona o lokalnoj samoupravi, kao što smo mi govorili, ili uopštenim kosovskim propisima. Čak i kada se govori o kosovskim propisima, govori se o budućim kosovskim propisima. Jer je elementarna logika, taj zaključak nameće, to ljudi treba da znaju. A šta smo mi onda radili u Briselu? Što bismo išli u Brisel? Ako je sve u skladu sa kosovskim zakonima današnjim, pa oni to mogu danas da osnuju. Što im onda brane da osnuju zajednicu srpskih opština koju skladu sa kosovskim ustavom? Što im onda to brane da danas osnuju, to je njihovo pravo, bilo bi normalno da to mogu da urade i ništa posebno ne bi dobili. Sva bi prava već imali u skladu sa kosovskim pravnim okvirima i kosovskim zakonodavstvom. I sve oni to znaju. I znaju oni da sam ja u pravu. I znaju oni koliko smo o tome već govorili i pričali. I ne interesuje mene šta govore razne neznalice u Srbiji koje se raduju valjda neuspehu Srbije ili nečemu da Srbija ne može da dobije dobre stvari. A kosovski zakon je uzet između ostalog zbog toga što daje neka dobra rešenja. I to je bila čak njihova ideja, pa odatle možete da iskoristite, ne znam, za komunikaciju preko određenih veća i tako dalje, koje mogućnosti ostavlja taj zakon. A ne zbog toga što bi od početka trebalo da bude usklađen sa njihovim propisima. Tek nakon izmena propisa, što vam nedvosmisleno stoji u članu 2, implementacioni plan, tačka 1 i 2, jasno govore o tome. I to sve se kaže da mora da ide simultano da se uradi. Mi smo im predlagali da oni promene svoj pravni okvir usvajanjem posebnog sveobuhvatnog zakona, jer za sada nije predviđeno u kosovskom pravnom sistemu mogućnost osnivanja zajednice srpskih opština. Nema ga. Nije predviđeno uopšte. Ne može da bude osnovano na osnovu današnjeg pravnog okvira. Mora da postoji neki pravni okvir, novi, kojem bi to mogli da naprave. Ali odlukom Ustavnog suda njihovog da principi uspostavljanju nisu u potpunosti usklađeni sa duhom Ustava, to je potpuno rušenje briselskog sporazuma i našeg implementacionog plana. I apsolutno nigde ne piše da oni imaju pravo da ocenjuju ustavnost akta koji je usvajan u Briselu. On ne može da ima njihov ustav veću pravnu snagu od briselskog sporazuma. I to je ono što je potpuno jasno. I nigde ne piše, apsolutno nigde ne piše da to može tako da bude. Nigde.
I sve je svakom pravniku i te kako jasno. Svakome ko hoće logički da razmišlja. Ali šta da radite, to je, valjda je, nekom je to bilo nejasno. Takođe, ključna pitanja za uspostavljanje su imenovanje člana i početak rada upravljačkog tima. Sad su vratili, pogledajte u kakvoj tišini. Ne smeju da kažu albanskoj javnosti, onaj izvršni odbor koji su formirali potpuno protiv briselskog sporazuma, sad ga odjednom nema. Dobro je, vratili su se, neko ih je naterao s polja da se vrate na poštovanje briselskog sporazuma. Nadamo se da će se tako nastaviti, ali im ništa ne verujem, pošto ja znam da je njihova namera da nikada suštinski zajednica srpskih opština ne funkcioniše. A ako stvarno misle da je bilo potrebno da se pregovara 3, 4 ili 5 godina, a da bi nam rekli da su to pregovara, da bi mogli da ispunjavaju svoje obaveze i svoja prava iz postojećeg pravnog okvira, iz pozitivnih propisa, onda smo mi svi ludi, a oni koji su to organizovali su najluđi. Ali ja bih rekao da to nije slučaj. Ja bih rekao da svi dobro znaju da smo pregovarali o tome što imamo različitu vizuru, zato što mi ne priznajemo nezavisnost Kosova, oni je doživljavaju, oni to doživljavaju samo kao svoj državno-pravni okvir i zato smo morali i jedni i drugi da menjamo pravni okvir. Zato je to bilo pitanje kompromisa. A šta ćete kad neko od njih to ne želi da čuje, a i neki odavde to ne žele da čuju. Ali dobro, bit će prilike, uskoro dolazi Mogherini u Beograd, dolazi Tusk u Beograd, pa ćemo pred njima da vidimo ko, kako i na koje načine tumači. Nije mi problem da uđem u raspravu sa onima koji su u tome učestvovali, koji o tome nešto znaju. Ja svojim domaćim političarima koji gledaju da uvek urade nešto protiv svoje zemlje i protiv sobstvenog rukovodstva, ne bili odmogli što je moguće više, o njima ne mogu ništa da govorim. Pitam, Vuk Jeremić na Twitteru piše da ste osobi koja se predstavlja Lewandowski, dali milion dolara ili evra, nisam siguran da vam dogovori telefonski razgovor sa Donaldom Trumpom. Da li je to isto? Po meni je ovo stoti put da moram da odgovaram na taj način. Ti ljudi polaze od sebe, znate. Oni znaju kakvi su oni lopovi po svojoj prirodi. Znaju da su krali pare građana Srbije preko one agencije nepostojeće Milana Petrovića, ukrali novac naroda od milion evra. Pa zamišljaju neke druge. Ja ni jednog Lewandowskog nikad nisam upoznao u životu. Možda su me oni kriminalci iz srpski kriminalci iz kabineta Zorana Zajeva prisluškivali, pa su čuli kad sam sa sinom govorio da bismo hteli da odemo jednog dana da odgledamo na Allianz Areni u Minhen utakmicu Lewandowskog. Ali ja ni jednog drugog Lewandowskog nikad u životu nisam ni čuo ni video. Možda hoću, ali ja stvarno ne znam o čemu pričaju. Nikad u životu nisam čuo, ni znam ko je u pitanju, niti sam ga video, niti nisam čak video ni ovog futbolera. Futbolera bih želeo da vidim što pre. Dobar poljski igrač. Ali ne možete na te laže, znate, kad vam moja Milica podseća nekog čoveka od 87 godina, onda šta imam dalje sa njima da pričam? Sve laž do laži. A možda ću u nedelju, ako mi zaista budu organizovali to na Pinku, možda ću da imam priliku da objasnim odakle sve te laži potiču i ko su svi ti lažovi. I to uglavnom iz neznanja, ljudi ne znaju engleski, ali šta da radite, to je neko drugo pitanje. Ne mislim da je narod za to naročito zainteresovan, ljudi interesuje suština. Ovo danas što smo uradili je ono zbog čega se bavimo politikom, ono zašto radimo, zašto se vredno borimo. Ovo je velika stvar, ovo je ogroman rezultat, ovo je čudesno što je ovde nedaleko od Kragujevca napravljeno. Na tome ćemo da nastavimo da radimo. Očekuju nas teške razgovori oko Kosova i Metohije i neću pristajati na istinu ni Hašima Tačija, ni Saše Jankovića, ni Vuka Jeremića. Potpuno mi je svejedno kojeg od njih da uzmete. Pristajat ćemo samo na ono što je stvarno potpisano i što je potpuno jasno. Tamara Babić, Tanjug, gde na kraju idete? Kod Putina ili kod Erdogana? Da li možemo da čujemo odgovore? Hvala. Pa ja sam pozvan u Ankaru 7. maja, dakle, dobio sam poziv Recepa Tayyipa Erdogana, nisam ni dobio poziv Vladimira Vladimirovića. Znate, u našoj zemlji ko šta izmisli pa pusti u novine, šta hoćete. Šta ću ja da vam kažem? Gledao sam šta je kralj Aleksandar govorio u Trebinju 1934. godine, nekoliko meseci posle toga je bio ubijen. Dakle, mogao sam da ponovim iste reči, ništa ne bih promašio. Ni onima koji bi uvek da dobacuju i gađaju kamenjem, oni koji kamen guraju uzbrdo, tako da, šta da radite? I to su valjda pričali da bi mogli po nekim ambasadama da govore, eno ga ide kod Putina, iako me čovjek nije ni pozvao.
da me je pozvao, još razmislio bih, video bih gde sam pre dobio poziv, pa bih ono koji mi je drugi uputio poziv, rekao bih mu da ne mogu. Ali kako da vam kažem, nisam ni dobio poziv. Mi smo telefonom pričali o Kosovu, pričali smo o drugim stvarima. Ali što da radite, to vam je, kad u našoj zemlji sve može na takav način. Ali ja mislim da ljudi to sve vide dobro i da ljudi dobro razumeju ko se bori za njihove interese, ako protiv njih. Izvolite. Nataša Đorđević, Radio Televizija Kruševac. Očekujete li od susreta, predstojećeg susreta sa kancelarkom Angelom Merkel, ne bolju poziciju u Srbiji u pregovorima o Kosovu, ali možda malo više razumevanja o važnosti kompromisa između Prištine i Beograda? Angela Merkel je za nas najvažniji partner. To vidite i po ovome danas, to vidite po Kromberg-Schubertu u Kruševcu, to vidite po svemu. Kromberg-Schubert uskoro će 2500 ljudi da zaposli u Kruševcu. Ako to ljudi u Srbiji ne razumeju, onda ne znam šta bih rekao, tako da. Ti razgovori neće biti laki. Imam već ko zna koliko neprospavanih noći zbog toga i sve razmišljam kako i na koji način nešto da kancelarki Merkel kažem. Kako da situacija Srbije bude nešto drugačija, nešto popravljena i nešto poboljšana. Ali su oni velika sila, mi smo mali, da li će uspeti, ja ne znam. Ali nemojte da vas podsjećam, ljudi, da 2008. godine je proglašena nezavisnost Kosova, a da vi danas pravom i hvala vam na tome pitate mene. 10 godina kasnije pitate mene, a da i 2010. i 2011. smo pričali o diplomatiji na steroidima, a tom diplomatijom na steroidima smo im doneli presudu Međunarodnog suda pravde. Takve su nam bili i steroidi i diplomatija. I sad neko mora da vadi i da čupa kamenje iz vatre i da pokuša nešto da napravi. I kao što vidite i po vašem pitanju, da smo ipak nešto uspeli. I poziv Angele Merkel pokazuje da smo makar uspeli da se o tome govori, ako ništa drugo. I to da se govori na civilizovan način, a ne da se govori jezikom sukoba, puškama, velikim Albanijama, kako to žele Tači i njegovo rukovodstvo. Imate li još jedno pitanje ili dva, pa da završavamo? Nešto što se tiče Kragujevca u vezi nastavka izgradnje Centra izvrsnosti Univerziteta u Kragujevcu, oko autoputa i naravno ostaje li Fiat u Kragujevcu? Pa za ovo poslednje ja se nadam da ostaje, nemamo nikakvih drugih informacija. A što se prve stvari tiče, nisam sasvim u toku, ali mislim da sve što je potrebno da se uloži, država će da uloži. Država je u ovo ovde uložila 870 miliona. Da znamo mi da Kragujevac nema te novce. Država Srbija ima taj novac zahvaljujući merama štednje, zahvaljujući ozbiljnoj politici. Ne mogu to da kažem uvek i za sve lokalne samouprave i zato najveći deo lokalnih ili dobar deo lokalnih samouprava i tekako pomažemo. I tekako pomažemo, ali ovde i lokalna samouprava napravila veliki posao, omogućila kupovinu zemljišta Starnih Žita, dakle, pa smo mogli da pravimo ovu industrijsku zonu i zato će ogroman broj ljudi ovde da ima posao. I to je veoma važno. Ali centar izvrsnosti je važan i kao što je važan razvoj Kragujevačkog univerziteta za nas, jer ovi ljudi traže odmah 300 inženjera. Gde ćemo da nađemo 300 inženjera? Oni moraju da budu sa Kragujevačkog univerziteta. Ko će da dolazi svaki dan iz Beograda ili Novog Sada ili Niša? Tako da u Kragujevcu ćemo morati više da uložimo u obrazovanje i koliko god bude trebalo, toliko ćemo da uložimo. I imat ćemo dovoljno. Hvala vam još jedan put i čestit. Ajte, da ne kažete da sam izbjegao. Gospodin Merkel da insistira na potpisivanju sve ovog dogovora u sporazumu sa Kosovom i šta bi to mogao da podrazumeva po vama? Pa bolje da me pitate sutra posle razgovora sa gospođom Merkel. A ja uvek očekujem loš scenario, a nadam se nešto bolje. A borim se da bude najbolje. Tako da, samo je za mene jedna stvar važna. Da ne može na papiru za nas da važi ono što ne piše, a za nekoga da ne važi ni ono što piše. To je ono što je za nas od ključnog značaja. Još jedan put želim svim Kragujevčanima da čestitam na ogromnom uspehu, na velikoj stvari koje su ovim polaganjem kamena temeljca danas postigli. Siemens je, šinska vozila Siemensa su došla ovde u Kragujevac, u Šumadiju, bit će mnogo zaposlenih. Čestitam Pančevcima, CTF, veliki CTF je objavio danas 160 miliona evra investiciju u Pančevo. Bukvalno
procvetaće Pančevo, više od 1000 zaposlenih. Čestitam svima za Srbiju, ogromni koraci napred i imat ćemo šta da žanjemo u godinama koje su pred nama. Srećno još jedan put i živela Srbija.